Gallo, ja, da stand kurz vor mit dem Kopier. Rekla sam ti, ne pali vatru sa njim. Ne. Kažem ti, ne, samo me zato, ne pali vatru sa njim, zato što ja njemu ne želim zatvor. To mora da ti bude jasno. Okej, okay, evo, okej, okay, okej, okay. Sad ti mene... Niti želim da ga udari srčka. Sad čekaj, ti ne igraj mi se sa životom. Dobro, sad čekaj. Ivane. Ana, evo, pusti me da ti... Kažem. A, okay. Evo, pustit ću te. Od ovog trenutka, od ovog trenutka, sad, ovog, ja više tebe i Zvezdana ne komentarišem. I sa tobom ne pričam ni sa njim. Jer izaberi, onda sad dolazimo da budemo objektivni. Pa nema da ujebot, ti sad mene uslovljavaš. Ne uslovljavam te. Ja ti samo kažem, ako si pametan i malo i dobronamerno ti kažem. Znači, Zoric, ovo što sam tebe pomenuo, ti skačeš. Ma ne, slušaj. Nemoj, pusti me sada. Sad me već nervira. Ajde, okej. Okej, evo ovako. Ja sad tebe da pitam, do pre 5 dana si žustro komentarisala svaku situaciju kada su koja je vezana za njih troje. Ti sada, zbog toga što ti Ana verovatno rekla, pretpostavljam, nećeš da komentariš. Okej? Ili nećeš da budeš objektivna. Ako budeš striktno na strani Ane, ne, pusti me da ti završim, ne svađamo se. Ako budeš striktno na strani... Aninoj strani, ili da budem na Aninoj strani... Evo, upravo sam ga odlučio. Ili ću da budem striktno na Aninoj strani u svakoj situaciji, bezuslovno, ja komentarišem da bezuslovno budem na Aninoj, ili prekidam svaku komunikaciju ali, sa Anom Ivane, i ne komentarišem ništa, Ivane. Zato što mi je rekla da će ne. Da ga... Ste... Pa nema na zezu. Ivane, sad čekaj komentarišem. Šta? U zavisnosti od sve. Pa ja tako komentarišem, u zavisnosti od klipa. Ne zanima me Ana, ne zanima. Evo, ali meni je sad rekla da ću da potrebu u zavisnosti od klipa. Ivane, poslušaj me, nisi ograničen, pametan si dečko. Mogu ja nju da branim kad ona nije u pravu. Ni ne treba. Niti ovu Anđelu kad mislim da ona nije u pravu. Ja ti samo kažem. Kada komentarišeš, ovo nije svakidašnja si, moj jebote, ja da, za budućnosti ti dajem korake. Dobro, shvatio sam ne, i ja prekidam. Samo ne želim da on dođe u situaciju neku lošu sebi i da njemu bude loš. I evo, ja ti shvatam, ako si ti u pravu, ja prekidam komunikaciju sa tobom. Šta nisi znala kad si znala? I nemam komentara. Što lažeš kad si znala? Šta se preka, nisi čuo. Pa šta nisi znala za, kad, pre koliko? Za drugu nisi znala? Samo se nisi prešla preko dve? Jesam, pa preko dve sam prešla. Pa znala si mi to sada. 2015. 14. godine. A? Za ovo sve drugo Zvezdane nisi znala. Pa što skrediš? I? I? Što ta nisi otišla kad je tako? Držaš na te lancima. E, više s tim šupljim pričama odvratnim. Što bežiš? Gde ćeš sada? Ma ne želim da pričamo. Pričamo, jebote, šta? 2014. 15. je bilo valja kalendar kad je smelo se vara da se oprašta. Šta? Ja. E, devojka te čeka u pubu. 2014. i 15. je bilo. Devojka te naravno. Čeka u pubu. Jel tako? Je smelo, a sve sad si okay, ti jadna, okay. Naša Anči, jebote, ništa znala vid, nije. Malo siroče srca, naše. Ali samo malo siroče, srca malo. Da imaš. Samo malo srca da imaš. Pa nemam ja srca, zato što ti nemaš sram isto srce. Sram te bilo. Pa tebe sram bilo. Znaš koliko mi bole kurac šta pričaš sada? Jel ti ovo šta si radila? Jesi pokazala ko si ti? Ja sam pokazao i tada da sam te varao, pa si prešla. Ti meni ja ne znam, pokazao ne, da sam te varao. Ne, tad sam te varao, pa si prešla. Što si ostajala? Što si ostala sa mnom? Pa zato što sam te volela. Što lažeš da si te volela? Kako možeš ja da voliš čoveka? Kako možeš da voliš čoveka monstruma koji te vara? Ajde samo mi reci to. A evo pitam te najiskrenije. Zvezdane. Ajde pitam te najiskrenije. Zvezdane. A šta Zvezdane? Ajde odgovori. A možeš da mi dozvoliš jednu ne. Reč da kažem? Ajde, evo jednu rečenicu. Ovaj Zvezdan ovde u realitiju nije moj Zvezdan. Hvala Bogu, jer ova Ana ovde nije moja Ana koja je ikada bila. Ti to vrlo dobro znaš. Hvala isto. Ti za sve. Hvala i tebi za sve. Za sve ti hvala. Za tebi isto sve. Ali nemoj da lažiš samo. Hvala ti za Nisi me razumeo. Nisi me razumeo. Ti možeš da komentariš što samo da ga ne dovedeš da baca se kroz prozor, da mu čuka skače. Samo to. Moraš da mi onda objasniš čime. Ovim ovde sa Žanom. Po meni. Pre. Vrlo je opipljiva. Opet sam te dovela u nezavidnu situaciju. Izvini što sam ti tako rekla. Molim te. Ali ja te razumem. Pod stresom sam. Ja tebe, a ti malo prekažeš, ja te ne razumem. Ja te, Ana, potpuno razumem. Ana, evo, ne moram da ti prilazim svaki dan da ti govoriš. Ne, ali opet nisi na sve nas.
svirala dobro nama. Ali ja to znam. Majke, mislim da... Ja tebi to tako treba... kada kažem, ja samo ne želim da... Se ja. Ja samo želim da me shvatiš. Ne, ja shvatam te, ali ja nemam puno opcija da sam ulazim u dublju. Razumem te, izvini, radi kako ne. Ti misliš, samo znam, ne želim da napravi kako... neko sranje. Ja ne bi to preživjela, razumeš? Okej, kapiraš. Jel me kapiraš, ljudski sam ti rekao. Ana, zato sam ti odmah rekao, ja više neću da pričam ništa. Da ne, ma to je glupo, ti imaš svoj povoj, tvoj posao i ti moraš da komentarišeš. Samo neću mislim, da budem kriv nizaš. Ne, samo ne bih, ne znam kako da mu... Znam ja. E to sad... E pa eto, to, zato ti čutiš. Marko! Da. Pa šta sam onda pogreš rekao? Sad neću se ti... Ali neću da, me, da si me pogrešno razumeo, da sam ti nešto... Pa, tako si mi delo. Možda sam samo, evo, neću ništa da pričam ništa. Znaš, ja ću početi možda da komentarišem, ali ja moram da budem sigurna šta ću da kažem. Ti ćeš početi i bit ćeš na njenoj strani. Ne, ne, drugo, ne, mora, Ivan, te... niko, ti imaš pravo. Ne, ne, samo ovo da ti kažem da mi ne ode misle. Ti budeš li komentarišala. Moram ti da shvatite da u ovoj celoj priči, kad su ovakve situacije, mnogo lakšu situaciju imaju žene nego muškarci.